niste vi ništa krivi, ja. Sveću sam rekla prvo da neću da primite klijente, da ne možeš kodati samo da to zovem. Ali u redu, samo se čekajte da završimo ovaj posao. Izvolite, recite zašto ste došli. Pa evo, ja sam došla da mi propišete kontracepciju. Samo mi recite ovako, ko je vaš izabrani ginekolog? Pa dobro, niste vi, ali imam problem. Zato što znate o tako da treba da se dođe kod izabranog lekara, je li tako? Pa jeste, ja sam student, ja znam je 24 godina i ne lečim se kod vas, ali stvarno imala sam problem. U redu. Ja danas menjam koleginicu, evo primila sam vas. Znači, vi ste došli, je li tako, za propisivanje kontracepcijnih pilula? Da. A šta vam je to na licu? Šta vam je to? Čini mi se da imate na tom nozicu, šta je to? Pa je... Usta vam je malo otečena? Pa jeste, ja sam zbog toga došla. Aha, šta ste zbog toga došli kod ginekologa? Ne, htjela sam zbog svog ginekologa da dođem radi pilula, ali nisam mogla da čekam više ovo i... Eto šta bi se desilo. Šta bi se to desilo? Šta vam je to kod osta lica? Kako je to potreda? Pa je... Od čega? Ja sam u vezi s izabranom već godinu dana, dešavaju se ponekad svađe. Znači niste udati, ali ste u vezi, je li tako? Koliko dugo ste u vezi? Pa godinu dana. Godinu dana. Godinu dana. Da li ste do sada koristili kontracepcijne pilule? Neki vidove kontracepcije? Pa mislila sam da je ipak on to najbolje sredstvo. Molila sam ga da on to koristi. Međutim, on to odbija. U problemu smo zbog toga. Čak što više, dok se svađamo oko toga. Posle dođe do pomirenja, sve je u redu posle određenog vremena, ali onda imala sam i par abortusa. Ja znam da to nije dobro. Sada sam se od infekcije, ide, dosta sam čitala, slušala o tome. Koliko ste abortusa imali, recite mi, molim vas? Pa, dva. Dva abortusa? Dva, a on ne želi... Ovaj problem niste izlagali do sada svom ginekologu? Pa ne, ja se nisam i javljala ginekologu. Dobro, recite mi, pa vi znate o tako koji su... Pa ja znam, ali on kaže da je on meni veran, da on vodi računa, da ovdje sada kad sam insistirao na tome da im potreba da se koristi kondom, da im potreba neka zaštita, on me je udario i više puta se to događa čim krenemo tu priču. Znači, vi trebite nasilje u poruku u toj vezi, otako, da li ste nešto preduzeli do sada? Pa dobro, da izražete ispod nasilja. Ali on je dobar. On je dobar. Dobar. To se desi kratko i toga je sve u redu. Toga on je stvarno dobar. On mene poštuje. Meni kupuje cveće. Nežan je. Ali ja to ne volim da koristim. Pa mislite joj tako da ćete da što ću ja da vam propišem kontracepcijne pilule da rešite problem? Pa ne mislim ja, mislim on.